veče. Moje ime je Zoran Kesić, a ovo je emisija koja svira i menja boje. I prska na sve strane. I koštala je svega 1.800.000 evra. Pa šta? To nisu ni dve Tomine crkve, tako reći džabe. A privući će veliki broj stranih turista u naš studio. Pa 90.000 Bugara je već sad ispred našeg studija. Dobrodošli u 24 Mlaza, ako me razumete.